rekla je Kristini pre neko večer kad smo ovde sedele, rekla sam, namerno sam to rekla, baš zbog ovakve stvari, da ja sve što uradim kad je ona u pitanju, kažem, uradim, da je sve stvarno iskreno. Nadam se da čak par puta ovde za stolom i pesnule, tako nešto ono, kad se prekomentariše, kad su bili prilozi i tako to. Tako da što to nije šlihtanje, bar s moja strana, mislim čak daleko da je s njene. Više bi bilo da se ja njoj šlihtam, jer ona nema, mene nema potrebe da se šlihta. Ona mene čak treba, ja sam to njoj rekla da može i da me pljune u facu. Ja, dosta žena da su na njenom mestu kad su ovde ušle bi mnogo gore bile prema meni s pravom. Tako da sam ja, mogu da kažem, slobodno zahvalna i drago mi je što je ona prema meni stvarno korektna i drago mi je da mi je rekla mi je da ima tri mišljenja o meni, znači tri kategorije. Jedno mišljenje je situacija koja se ovde desila, drugo je moja slobina veza i treće je ja. Meni je bitno što ona misli o meni, znači ne bi to mi ovo ostalo. Rekla mi da ima super mišljenje o meni, to mi je bitno. Ja sam joj rekla kako mišljenje imam o njoj i to je moj komentar. Oko toga ne šlihtamo se, jednostavno prilagođavamo se situaciji jer živimo zajedno i non stop smo tu. Jednostavno ne možemo da izbegnemo jedno drugu, da sad ne znamo, da ostanemo do maja, da sad sledećih 5 meseci se mrzimo, da se gađamo, da se polivamo i tako dalje. Mi ne možemo, nismo mi dotična osoba, tamo što uvek ima neki komentar. Jednostavno, Slobodan ima sreće što smo nas dve cool. Jedina osoba s kojima imam ovde problem, to je Slobodan. I sa njim jedino mogu da ga pljunem i da ga pohvalim. To je moje pravo. Naravno da imam pravo i da pohvalim se ja svemno na vreme. Ti to ne čuješ, da, čuješ samo ono ružno, ali što se mene tiče, meni je bitno da ti čuješ to ružno i to što ja mislim, jer je to ono što ja osjećam i što ja mislim i mislim da bi trebao to da znaš. Što se tiče Lune, ja sam da rekla da imam tri mišljenja, jedno mišljenje da naravno mislim sve najgore o njoj što se tiče ove situacije, rekla sam da je glupo da ne mislim. Druga kategorija je, tako kažem, je to što se tiče njihove veze, meni je to, ja sam rekla, meni je to jako smešno, oko čega se oni svađaju, meni je to osnovna škola, ali to je njihov odnos, ne mešam se, imam pravo na svoje mišljenje i rekla sam da neće to opstati kad izađu, opstaće neko vreme, ali posle ne, i šta više mislim da će Luna njega da ostavi. Sa nekim stvarima koje sam saznala ovde, mislim da... Mislila sam prvo da će Luna njega da ostaviti, mislim to je neka moja teorija, da će ga ostaviti zato što će se uveriti da je ono što sam ja pričala i da se ne ponavljam, ali mislim da će se to desiti njegovom greškom, pa eto, lupala sam bila, voljela sam previše. Mislim da će se to desiti njegovom greškom, kako vreme odmiče to vidim da će se desiti njegovom greškom i da će ona njega zbog toga ostaviti. Kažem, to je moja teorija, ne mora znači da će da bude istinita, ja sam to rekla više puta. A što se tiče trećeg mišljenja, to je o njoj kao osobi, da ova situacija se nije desila, mislim da bi se čak i družila sa njom. Mislim da, možda se i ne bi družila, ima neke stvari koje mene možda smetaju kod nje što se tiče tako plane i svađa se oko neke gluposti, ok, svađala sam se ja sa 21 godinu tako, ali ja već je 29 i meni je to stvarno glupo, ali ajde. Matar, nažalost. Ali smatram da je nama zanimljivo da nas dve pričamo o nekim stvarima, baš zbog ove situacije. Smatram da je zanimljivo, njoj je, ona je rekla da je njoj, da bi ona žela da zna neke stvari, što se tiče mene i Slobodana, kakva je bila naša veza, ona, njoj je zanimljivo, nama je zanimljivo kad razmenjujemo neka mišljenja, ali to se uopšte ne tiče Slobodana, znači mi pričamo o nekim drugim stvarima. Kažem, možda nam je i zanimljivije da tako, da to bude neko, hajde, da kažem, zabranjeno voće, da se družimo baš zbog ove situacije. Mislim da je bolesno, mi smo to čak prokomentarisali, jeste bolesno u realnom svetu, u ovom svetu mi živimo zajedno, nažalost.